Da, pričamo u narednim minutima emisije za Beograd o drugom izdanju knjige o Radmili Savićević. Meni se pridružio pisac gospodin Dejan Ćirić. Dobar dan, Dene, dobrodošli u emisiju za Beograd. Hvala puno. Veliko mi je zadovoljstvo. Nekako odavde uvek krenu lepe vesti o mom radu. Ja uvek prvo dođem ovde kod vas pa onda nastavim dalje. Tako da mi je veliko zadovoljstvo što je i sada tako. Da, drugo izdanje to znači da su ljudi tekako zainteresovani i da sve ove reči koje su kolege uputile ka Radmilinom radu i postojanju, zapravo imaju svoju težinu. Tako je, evo ja dugo nisam ovaj trejler pogledao, jer davno je rađen kao najava svega i same knjige i dokumentarca koji će se uskoro pojaviti. I zaista su neverovatne reči, jake, emotivne i nekako to je pratilo ceo rad na ovoj knjizi. Prosto emocije i zaista predivna sećanja i jako lepe reči. Drugo izdanje se pojavilo juče. Eto, u knjižarama je od juče. To što sam rekao malo pre, uvek prvo dođem ovde kod vas. I da, čitaoci su zaista oduševljeni, što je moja velika čast, jer čitaoci i jesu najbitniji u celoj priči. Tako da, od kada se knjiga pojavila u februaru, na dan Radinog rođenja 8. februara, evo sada ovaj i drugo izdanje, tako da... Velika je čast. Velika je čast. Ja možda donekle i nisam očekivao. Vrlo su specifične knjige, monografije, mada sam je ja radio kao roman, odnosno kao jednu vrstu romansirane monografije. Vrlo su specifične, ali eto, to je dokaz da je napravljena dobra stvar i da je Srpski legat prepoznao lepu priču i lepu ideju kada sam ja predložio da radimo o Radi Savićević. Da, ono što ljudi ne znaju, oni koji nisu pročitali knjigu, jeste da unutra ima pregršt informacija, fotografija, da, za koje možda nisu... Da, do sada neobjavljenih, fotografija Rade Savićević iz mladosti i naravno 50 intervjua njenih kolega, prijatelja i ljudi koji su je volili, koji su sa njom radili. Gospodin Siniša Pavić je pisao recenziju za ovu knjigu prvi put u svojoj karijeri, što je meni također velika čast. I divno je zaživela ova knjiga. Ja sam i rekao, ako se sećate kad smo se videli, kada je objavljena, da bih voleo da ova knjiga uđe u sve domove, kao što je Rada nekada ulazila u sve domove na prostoru bivše Jugoslavije i zaista se to desilo. I neverovatne su mi stvari. Ljudi su slali tokom leta fotografije sa letovanja. Nosili su je na plažu. Ovo nije mala knjiga, teška je. Slažem se. Jer je prosto tako kvalitetna štampa. Ljudi su nosili na plažu, uživali u njoj i zaista to ide jednim divnim tokom. I evo sada pred novogodišnje praznike mislim da je bilo pravo vreme i za ovo drugo izdanje. Dobro, i svakako lep poklon recimo nekome za novu godinu, Božić. Tako je, tako je. Ja kažem, ovo jeste knjiga, mislim, uslovno rečeno za plažu, može da se čita, ali ovo jeste knjiga, eto, kada je čovek u toplom domu, napolju pada sneg, ili za ispod jelke, da, može da bude fantastičan novogodišnji poklon i, eto, i preporučujem, zašto da ne, da naši gledalci mogu da pribegnu tome da, eto, takva jedna stvar bude deo nečije kućne biblioteke. To je lepo. Da, pričali smo o tome koji te podatak iz njene biografije najviše zaintrigirao. Sve o tome si govorio dok si gostovao kako kod mene, tako i na drugim televizijama. Ali zanima me koji komentar iz ovog trejlera koji smo imali prilike da vidimo ti je onako ostao u sećanju i šta je ono što možda najbolje opisuje ono što se nalazi u knjizi. Ima ih puno, ali ovo što je gospođa Mira Banjac rekla, ja ne želim da se niko uvredi, ali zaista, kada smo radili taj dokumentarac, ja i moj kolega Ivica Lazović, nisam znao šta da izbacim, uslovno rečeno, iz intervjua Mire Banjac. Ovo kada ona kaže, to je jedan sirovi talenat koji je prešao u dragulj, to zaista jeste bila Radmila Savićević i kada kaže, kada Rada izađe na scenu, vi znate da je izašao neko. To su potvrdili mnogi drugi glumci da je Radmila Savićević, znaće starije generacije koje su gledale njene predstave u Beogradskom dramskom ovde pre svega, Radmila Savićević izađe na scenu i dobije desetominutni aplauz, ne kaže reč. Samo što je izašao. Samo što je izašao. Tako da u tome jeste negde i bila i tajna Rade Savićević kao neverovatne glumice.
Htjela bih da te pitam, obzirom na to da si napisao i knjigu o Tomi Zdravkoviću, tako čije je takođe drugo izdanje. Da, drugo izdanje je izašlo iz štampe i uskoro će se naći u prodaji. Na to još uvijek nije, jel? Da, uskoro će se naći u prodaji. Bit će obaveštenja na zvaničnoj Facebook stranici Toma Zdravković 68 neispričanih priča. Tako da mislim da će i ona moći da bude jedan lep novogodišnji poklon kao i Radina knjiga. Da, to je za ove što vale kafane. To je, naravno. Da, ima i tu puno lepih ispovesti divnih naših glumaca i čak i nekih koji više nisu sa nama. I gospodin Bora Todorović je govorio o Tomi Zdravkoviću i mnoge Tomine kolege. Zaista jedna onako lepa riznica emocija i sećanja o jednom neverovatnom umetniku. Da, ako se ne varam, nedavno je bio posvećeni koncert. Tako je, tako je, u organizaciji Melos Estrade. Inače, gospodin Bana Obradović jeste bio ideni tvorac za ovu knjigu i sada je 25 godina od Tomine smrti, 15 od Radmiline. Mnogo velikana je otišlo, ali moramo da čuvamo i da negujemo tu uspomenu i mislim da su ovakve stvari kao i koncerti, kao i dokumentarni filmovi prave stvari za to. Nene, možda pitanje sad baš nije namenjeno tebi, ali me zanima šta misliš o tome. Zašto niko, recimo, se ne usudi da napiše jednu knjigu dok je neka glumačka veličina za koju znamo da će ostati legenda živa? Evo, imali smo primere. Teško je pitanje. Da, i Bate, evo, ja ću ti malo dati vremena dok ih nabrojim. I Bate Živojinovića i tako dalje. Znali smo da će Bata ostati jedna živa legenda, da tako kažem. Zašto to niko nije uradio dok je on bio živ? I da Bata aminuje i kaže, to je to. To je to. Ja znam da postoje knjige koje su pisali. Evo, postoji dok je gospođa Mira Stupica bila živa, njena knjiga Šaha Soli je izvanredna. I evo sada, nedavno je izašla i knjiga Mire Banjac. Mislim da je ona pisala, nisam siguran da mi niko ne zameri. Ne znam zašto. Možda je i tim ljudima teško da ispričaju svu tu svoju životnu priču. I nekako možda ne nalaze još uvek, možda to negde znači neki kao kraj. Da. Možda ljudi tako gledaju na te stvari, ali mislim da bi mogle da se naprave fantastične knjige i za života, naravno, glumaca, pevača, umetnika, kako god ima ih. Ali eto, možda je kod nas negde se brzo pada u zaborav, pa se onda posle nekog vremena prisetimo nekih ljudi, kao što je, eto, nažalost, slučaj sa Radom, mada Rada je prisutna jer je bila toliko specifična sama po sebi, ali ima toliko divnih zaista ljudi o kojima bi trebalo pisati. Rada je totalni hit na društvenim mrežama. Rada je totalni hit na društvenim mrežama. Ja to pratim evo već dve godine od kada sam počeo da radim i prosto to su neverovatne stvari. Svi njeni klipovi na YouTube-u imaju na desetine hiljada pregleda. Ja sam ih pregledao jedno milion puta i uvek iznova mi nije problem. Posebno, naravno, Risku i Srećne ljude i Bolji život. I tako, Rada je prosto tu. Da, evo, smijem se kada se setim jednog od njih. Ali da ne pomisle ljudi da si ti isključivo pisac koji piše biografije drugih, zapravo napisao si nešto što je posvećeno deci. Nešto sasvim drugačije. Ne, nisam ja. Ovo je, ja sam tu, samo, kako bih rekao, davo moralno i... Izvinim, ukašenje, pa ću dužno. I kreativnu podršku. To je divna knjiga koja se zove Svako mudro dete poslovicu rasplete isto u izdanju Srpskog legata. Autorke su Sanja Matijašević i Tanja Antonijević. Obe su prosvetni radnici. I jedna vrlo zanimljiva knjiga Srpske narodne poslovice u stripu, u stvari, gde deca mogu kroz strip i na kraju krajeva i kroz igru na jedan vrlo zabavan način da uče takođe pomalo zaboravljene naše poslovice. Tu je celo jedno odeljenje u toj knjizi je krenulo na jedan izlet i onda se tamo dešavaju neke stvari, neću sve da otkrivam, ali mislim da svako dete može da se identifikuje sa bilo kojim likom. Ja mislim da ih ima oko 30-ak u knjizi, znači celo odeljenje. I to su fantastični primeri i jedan vrlo specifičan, kreativan i lep pristup takvoj jednoj temi, opet u duhu negovanja nečeg što je naše, što je tradicionalno i što ima veliku vrednost. Samo je naravno prilagođeno deci, ali na jedan vrlo specifičan način. Ne, specifičan način, ne bih rekla da se time i strip negde vratio. I strip, da, to je isto vrlo interesantno i do sada ta knjiga već ima svoja dva izdanja i do sada, koliko ja čujem i vidim, klinci zaista neverovatno reaguju. Čitaju masovno po školama i zabavištima ili u nekim kućnim varijantama. Tako da ta knjiga, dakle, ako govorimo o deci, može da bude divan
novogodišnji poklon koje svako dete ovog 31. može da nađe pod jelkom ili da se pošalje nekom Deda Mrazu pa da donese. da. Ali zaista iskrena preporuka. Da, evo ja sam na brzinu pročitala Tiha voda Bregron i zaista je opisano. Ima nekih za koje ja nikada nisam čuo, a neverovatni su primjeri, vrlo duhoviti, vrlo zanimljivi i na jedan veoma lep način prilagođeni deci. Da, tako da, eto, još jednog predloga, molim te da je ne budu ljubazan, još jednog predloga za sve one koji možda ne znaju šta će svojim bližnjima pokloniti za Novu godinu, to su svakako neke od ovih knjiga. Šta je ono što radiš i što pripremaš za 2017. godinu? Ja sam morao malo da odmorim od cele ove priče. Naravno, dugo se radilo i sada sam posljednjih nekoliko meseci u nekim pripremama. U ilegali. Da, prilično. Nadam se da je konačno došlo vreme da sam sazreo za neki svoj roman. Tako da, voleo bih najiskrenije, evo sada prvi put to kažem, da se u 2017. vidimo prvo ovde, da ja to najavim i pokažem, ali mislim da će biti i mislim da će biti jako lepo. Meni se čini da je mnogo teže napisati neku ovakvu knjigu nego roman. Jeste, zato što podrazumeva, u stvari, različiti su načini, različiti su, veća je odgovornost, to svakako, posebno prema onome o kome se piše, a onda i prema porodici koja je ostala iza tih ljudi, mada ja kažem, ja mislim da sam već 1000 puta to rekao, ali to jeste moja najveća nagrada kada je njena porodica rekla da sam pisao kao da je u pitanju moja baka. I to znači da sam uspeo da negde dotaknem tu suštinu Radmile Savićević. Jeste velika odgovornost, ali i neverovatan izazov. Tako da ja uživam u svim tim stvarima, pa da sada malo promenim na neku drugu stranu i da probam nešto svoje, pa ćemo vidjeti kako će biti. Ja znaš u kom će to pravcu ići? Znam, ali ne smijem sada pričati. Baš ništa. Pa baš. Pa ne, kako tako da te pustim? Nadam se da će biti zanimljivo. Dobro, da mu to verujemo. Da, vidjet ćemo. Polako. Polako, dobro. Svakako će biti roman i za ispod jelke i za plažu, verujem. Ja ću se potruditi da bude i za jedno i za drugo. Dobro, ja ti svakako želim sve najbolje u 2017. godini. Hvala puno. Da nastaviš onako kako si počeo i da uvek dolaziš kod nas ovde. Hvala na velikoj podršci. To je zaista najbitnije i to čoveku mnogo znači, posebno u ovom poslu. I ja se nadam da ćete vi trajati. Video sam samo sada ispred kad sam dolazio, možda nisam obratio pažnju, prošli put piše Televizija istine, je li tako? Tako je. To je najbitnije u celoj priči i drago mi je što prosto imamo ovako divnu saradnju i vidjet ćemo se u 2017. Svakako. Hvala Dene na izdvojenom vremenu.